pa spremam taj materijal, to sve što ima, znaš, to... A utorak... Znači, zadnje kolo protiv Busija. Ne, tu sam. Pa u nedelju igraju. U nedelju igraju, ja se vraćam u subotu. Ja idem u sredu, vraćam se u subotu. A sad u utorak idem na Koponik. Pa lepo. Lepo, bome. Utorak, sreda, četvrtak, petak sam na Koponiku. Pa lepo. Na nekom seminaru. Ali će to više biti, pravo ti kažem, odmor nego seminar. Ko se je linije slabo vidi? Ma očaj, vidi ovo što je ovdje provlačena neka cev, nešto što li je vidio. Ne, nešto je dole ispod. Da, nešto je dole. I tamo? Pa i tamo je. To nije čak ni centar. Danas ako pobedimo prvi, gotovo. Ili čak i nerešeno ako odigramo, izgubimo Štanica od Busija. Aha, pa. I u toj varijanti. Biće to njima čupalo na Štanici. Pa biće. Ja mislim da Busije dobijaju glas. Misliš? Mislim. Kako kad su izgubili sa 4-2 kući? Pa dobrali Moštanica se u posljednjem slaba predu. Nije prethodno igrala nerešeno, valjda, kao domaćin, ako se ja to sećam, da. Loši su. Da li novi deo? Da.
Ajca kod da nije spavao. Dobro, bravo! Gazi maske! Bravo, bravo! Bravo, bravo, bravo! Bravo, bravo! Nemoj, na pamet, brate, mili. Onako, bravo, do noge ide. Bravo, mali, bravo, opri! Bravo! Joj, Max! Ajde, Beli! Ali nije trebao uopšte odmah iz suga. Ali nije ni trebao iz suga. Trebao ga da je zaustavi. Tom on bi otišao u prazno. Samo da je zaustavi.
smije se baš. Naročito vas. Gazi mali. Pazi levo, pazi levo noga. Bravo mala. Bravo Dani. Bravo. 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 Bravo Marko. Tilja igra odmah. Glavu razbio, nije nos. Molim? Ovo je glavu razbio. Evo, vasite Juro, što priđi gore! Bravo, babo! Gleda me, šivenje. Možda puklo. Da, čelo. Da. Vjerovatno čelo puklo. Da, da, pa evo ideš i da je. Pa šta će, bo, ovaj, svele? Pa svele, pa. Ide, ide, ide! Ovo! Ide, bre, bujo, bre, kura! Bravo, bravo, bravo!
Mario. Realno. Ideš vač, ide, ništa. Ne pa Maksa, ako ga i sad ne daš je... Tako. Bravo, Mali! Bravo, Beli! Nije bio. Nije. Te vičemo primije i primije i on i on. Da, je prvo. Da, znači, neverovatno je. Da, prvo. Potrebno.
sad ne razumem što se... Naša lopka sad. Ne shvatam ovo. Šta je on sad? Uopšte ne shvatam, ne znam. Nije prekinuo utakmicu, ali je prekinuo... Ubacuj, pomoći! Nije li lopta bila kod njih uopšte? Ne, zašto, šta? U tom trenutku. Stranu, stranu promijeni. Mare, mare, desno, tako. Koliko ima? Po 25 minuta. A, po 27, 8 je bilo. Aj, Mare, malo bolje, Mare, mora bolje, Mare. 29, 20 do 4. Nikoga, bre. Oh.
on tu sme da primi loptu. Promeni, bre. Nemoj to, bre. Čemu to? Se Max opet ugojio. I meni deluje. Deluje mi. Kada je išlo ispod, za malo, za malo. Bravo, bravo. Ja, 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 ja.
Lijepo, futbol. Ja se nerviraš je. A ne mogu da verim. Ne, mare, brate. Antipropaganda, majče. Da, da, ovo je... Ovo je antipropaganda. Thank you.
Ne ima neko da... Tako da svi si prema neke kape. Da mi, brate, nisi lošo. Ti je potrči malo. Thank you.
prekida. Pa znam. Ovu! Bravo, Paki, bravo, Paki!